šta doće, ali... Kao ću da modimo... Pa da modimo, ne može da da očeš ti što. Ok, hoću da sad nam ja ću ti odbiti sve. Ma ne može da puno nikomu se to obriče. E ima sad ona, ne znam kako ona to zove. Znaš ono kad je blizu onaj, ako je udrat mnogo jako. Da, onaj pritisak ono, znaš, on to je bilo. Ali ovo je bilo, kada je bila na podi, znaš, možda da je rekao poslije kralja. Šta kaže, kako pali, dobro. Morali smo da izađemo odavde, pa da... Ovo je rekao, ovo je sad. Uzgas, 12 prava,